Njeco, smo mi sve završile. Ubila smo. Maler, znala sam. E, ajde batali me tim tvojim. Znači, 100%. E, nije maler, ne. Znači, Nevena, ne možeš uvek... Uvijek, ostavljam samo na 5 minuta, vraćam se odmah. Ma, radi šta hoćeš. Uopšte me ne zanima. Što je on kriv? Nije mi ništa kriv, samo ti tako uvek kreneš da pak sutiraš. Ne, nego 100%, veruj mi, vidjet ćeš. Ljudi, imamo mali problem. Mali problem? Šta je problem? Baš mali problem. Haljina se skupila.